Gledaj, jes dobra. Gledaj ovo. Ja ništa ovo ne gledam, nego ovako sjednem, na. Evo, debila me zove. Gledaj glupa. O, brate moj, šta ima? Mislim, šefe, kako ste, evo radimo. Do sad radio, majke. Ja. Pa ne znam, evo nas sjedimo, radi i on, evo svi radimo, ja šta? Aj, nemoj se sekirat, šefe, ljubite, brat. Ja, aj, dobro, aj, ljubim te puno, šefe, ajde. Ajde, šefe. Jebem li ti, jo, kje te bilo. Gledaj ovu. Jes dobra, gledaj ovo. Hoćemo na kafu neđe na ručak. Čekaj. Ljubav, bratova, Jesse. Dobar. Evo na postu, zamisli. A ja na posao došao. Ma morao nešto danas novinar nagt bil, nešto se, ja. Ajde Jesse. Ajde oča. Aj.